test. Da, i zato vas molimo da ostanete do posljednje sekunde ovog videa koji će jako kratko trajati. I želimo da vam kažemo da na svaki način pokušavamo da podignemo i poboljšamo naš kanal i užasno nas nervira YouTube algoritam. Tako da hoćemo da stignemo do, da budemo u trendu, tako da da vidimo da li ovaj video može da bude u trendu, tako da je potrebno da lajkujete ovaj video, svidio vam se ili ne svidio, lajkujte ga molim vas i komentarišete bilo šta, bio komentar, lep, ružan, glup, tačka, tačka najobičnija stvar, da vidimo da li ovaj video može, zahvaljujući tome, da stigne da bude u trendu, tako da ovo je proba i ovo je jedan test za nas i za novi algoritam koji nas jako nervira. Da, to je to i vidimo se, valimo vas. Ćao! Ćao.